Gost u večerašnjoj emisiji Šampanjac sa Jasminom Anom je doktor Milanko Šeklar, virusolog, mikrobiolog i veterinar. Večeras sa vama, Jasmina Ana. Dobroveče. Dobroveče. Čast mi je zadovoljstvo stvarno da ste došli da budete gost u mojoj emisiji, s obzirom da, profesore Šeklar, važite za najboljeg virusologa u Srbiji. Preterali ste, a i nemojte profesor. Dobro, rekla sam profesor greškom, mada ste vi doktor nauka. Pa onda to može. Da. Vidim da je veliko uzbuđenje na celoj televiziji što ste ovde i jel vi zaista se retko pojavljujete u medijima? Pa nije retko. Na kašičicom. Mislim da je to šala sad sa vaše strane. Nije onda... Pa u zadnje vreme previše, za moj ukus previše. Nije previše. Evo, baš danas se drastično povećao broj zaraženih. Šta kažete o tom? Pa ja sam to malo pre vidio jer sam bio u putu. Pa dobro, drastično. Nije drastično. Bilo je 2500, 2600, a danas je 2900, odnosno 25%. Po otprilike to između 25 i 30% ukupno pregledanih da je postignuto. Da, može da se kaže da postoji tendencija stalnog povećanja broja od 2000, pa evo stigli smo do skoro blizu 3000. Pa šta je to u našim genima da ne možemo toliko da budemo disciplinovani, da se sprave te masovne žurke? Pa ne, to ne znam. Ili ljudima više dosta svega pa ono? Moguće, ali pretpostavljam da je razlog i taj što je tendencija bila da opada broj i onda je došlo do povećanja broja ljudi koji su koristili zimovanje, odnosno sada ovaj zadnji praznik prošle nedelje. I planine su bile pune, bar sam ja to video na snimcu, ja nisam išao, pa ne znam, ali ljudi koji su išli, koje ja znam, znam da sam dobio informaciju da neki poštuju te distancu i masku, a da pojedini lokali apsolutno to ne poštuju. Evo, mi u emisiji poštujemo distancu. Pa dobro, ne znam da smo baš izmerili 2 metra. Dobro, 1,70 m. Da, ali s obzirom da je samo 3 ljudi u cijeloj prostoriji prihvat. Jeste, visoki su plafoni i sve to. A i da sam ja vakcinisan i da je prošlo već nedelju dana od druge vakcine, tako da prihvatam. E, pa super, da. Vi i vaši saradnici na Kraljevačkom institutu, specijalnom institutu veterinarskom. Specijalističkom. Specijalističkom, pardon. Prvi ste izolovali, odvojili virus, koronavirus. Pa, ne bih rekao izolovali. Uzeli ste uzorke koronavirus, kako bi rekli. Obrađivali smo uzorke u rutinskoj dijagnostici u početku pojave pandemije u Srbiji, a onda smo sami inicijativno, odnosno kolega dr. Dejan Vidanović i doktorantkinja Bojana Tešović su u tom timu našem zajedničkom koji smo odradili sekvenciranje prvih 10-12 uzoraka celog genoma virusa. Tako da je to neki polaz koji je značajan u tom smislu da smo mogli da pratimo šta je, odnosno koji virusi, kog porekla i kakvi su virusi koronavirusi bili u Srbiji u početku, jer sad, evo, skoro će godina dana, tako da smo radili i posle toga u okviru projekta Vlade Srbije, epidemiološke studije, pa zajedno sa Medicinskim fakultetom u Beogradu smo nastavili tu saradnju i dalje, tako da smo radili na tom... I to je se ušlo u svetsku bazu podataka. Da, tako je. I ono što je zanimljivo, da ste vi prvi nekako otkrili da se težina kliničke slike odražava zapravo količinom virusa koju unesemo. Pa nisam ja prvi otkrio, nego sam možda prvi javno to izrekao na jedan javnosti prihvatljiviji način da bi ljudima to bilo jasnije. Jednostavno, to su neke osnovne epidemiološke pretpostavke kod širenja ovakvih vrsta infekcija, odnosno ovakve vrste ovakve vrste virusa koje se prenose respiratornim putem. I tu postoje neke pravilnosti koje su mogle da se izvuku iz prethodne dve, da kažem, začetka neuspešnog pandemije kod SARS-1, odnosno kod MERS-a, i mogla da se izvuče nekakva paralela i u odnosu na virus gripa, odnosno epidemije gripa. I postoji u literaturi ti podaci koje sam ja pronašao i samo na jedan prihvatljiv način prikazao ljudima i pojednostavio da bi otprilike i najobičniji čovek mogao da zna odakle mu preti opasnost, veća, manja, šta treba da preduzima da sprečite veće opasnosti,
šta je manji rizik, zašto treba da nosi masku, kako da je nosi, koje prostorije, koji objekti, koji broj ljudi. Jednostavno, to su neke, kažem, bazne stvari koje se imaju samo na jedan pristupačan i jednostavan način. Posle godinu i nešto dana malo znamo i dalje ne znamo dovoljno o virusu, tako? Pa ja bih rekao da znamo dosta sada o virusu, što se mene tiče, ali javnost je nestrpljiva, ja to razumem, oni bi hteli da to sad, to jednostavno nestane, ali to tako ne biva. Šta nam je korona rekla o nama samima? Pa u zavisnosti od našeg karaktera, u zavisnosti od naših navika, u zavisnosti od naših moralnih ljudskih osobina, u zavisnosti od društva, u zavisnosti od i nacionalnih karakteristika, u zavisnosti od jednostavno civilizacijskih tekovina, ja mislim da se mnogo toga pokazalo lažno i mnogo toga se pokazalo istinitim. Kad to kažem, da ne bude neka velika filozofija, jednostavno svako je pokazao neke svoje, da kažem, primalne osobine. Zato što nije normalno da neka zemlja kupi 5 puta više vakcine nego što ima broja stanovnika, a da recimo Afrika nije vakcinisala ni par stotina hiljada ljudi, a ima 1 milijardu stanovnika. To su sve stvari koje će da se olupaju u glavu koliko se ne budu rešile. A kako vam se čini Izrael što se toga tiče? Pa dobro, potpuno očekivano organizovana zemlja po jednom vrlo jakom državnom upravom, odgovornom, ništa čudno. Oni su uzeli mnogo više nego što treba. Država u kojoj vojska funkcioniše savršeno i sve ostalo mora funkcioniše savršeno, zato što je model hijerarhije apsolutan, tako da mene to uopšte ne iznenađuje. Znači, vrlo disciplinovana nacija i to je bilo za očekivati. Da. Sad ćemo da čujemo malo o vašoj biografiji. Pročitala je Dijana Đorđević, moja koleginica. Kraljevčanin dr. Milanko Šekler postao je poznat široj javnosti kao načelnik vodeće jedine referentne laboratorije u Srbiji za ispitivanje virusa ptičijeg gripa i još 7 zaraznih bolesti životinja, od kojih su 3 zoonoze, to jest zajedničke su bolesti za ljude i životinje. Milanko Šekler, doktor veterinarskih nauka, deo je stručnog tima u Veterinarskom specijalističkom institutu Kraljevo, koji je samoinicijativno sekvencirao 10 uzoraka virusa korona u samom početku pojave ove epidemije u Srbiji i tako utvrdio njegov genetski sastav ili, što bi stručnim jezikom rekli, pročitao genom koronavirusa u Srbiji. Ti rezultati su upisani i u svetsku bazu podataka kao prvi takvi iz Srbije. Ovaj naučnik, koristeći svoje znanja i iskustvo stečeno višedecenijskim radom na koronavirusnim infekcijama kod domaćih životinja, je među prvima u Srbiji izneo tvrdnju da koronavirus nije respiratorni, već sistemski virus i da težina kliničke slike najviše zavisi od količine virusa koji unesemo u organizam. Rođen je 1967. godine. Osnovnu školu i srednju veterinarsku završio je u Kraljevu. Veterinarski fakultet završio je u Beogradu 1993. godine, a potom je 2004. specijalizirao zdravstvenu zaštitu živine i magistrirao imunologiju na katedri za mikrobiologiju Veterinarskog fakulteta. 2009. godine je doktorirao na Veterinarskom fakultetu u Beogradu iz oblasti mikrobiologije i virusologije, da bi 2016. završio još jednu užu specijalizaciju iz oblasti kliničke mikrobiologije sa imunologijom. Od 1994. godine zaposlen je u Veterinarskom specijalističkom institutu Kraljevo iz Kraljeva 2020. godine na predlog naučno-nastavnog veća Veterinarskog fakulteta u Beogradu odlukom Ministarstva nauke izabran je u najviše naučno zvanje – naučni savjetnik, koje je ekvivalentno nastavnom zvanju redovni profesor. Član je mnogih stručnih organizacija, a od 2016. godine je izabran u redovnog člana Akademije veterinarske medicine, koje funkcioniše u okviru Srpskog veterinarskog društva. Doktor Šekler vezan je za Srbiju, za Ibar i za Kraljevo. 1998. godine odbio je primamljivu ponudu i stipendiju Kraljevskog veterinarskog koleđa u Londonu.
Ta ponuda stigla je i sledeće godine, upravo pred pripremu bombardovanja Srbije. Dr. Šekler je svojim izborom ostao u Srbiji i možda je i zbog toga postao naše nacionalno blago. Malo je posvećenih naučnika koji prate svetske trendove i napredak veterinarske, ali i humane medicine, obzirom da tokom čitave svoje karijere se posebno aktivno bavio zajedničkim bolestima ljudi i životinja i blisko sarađivao sa vodećim epidemiolozima i mikrobiolozima humane medicine. Ovaj topao i vedar čovek bavi se od rane mladosti i pisanjem. Neke drame i kratke priče odavno su spremne i za štampu. Uz to, aktivan je i u oblasti publicistike, baveći se raznim društveno-aktuelnim temama i pišući za mnoge portale koji se bave i društvenim naukama. Nadamo se da će se ova pandemija uskoro završiti i da će jedan ozbiljan naučnik moći da se posveti i svojoj drugoj velikoj ljubavi, literaturi i pisanju. Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Kako objašnjavamo ovoliki antivakcina lobby? Da li je to vezano sa ipak malim procentom smrtnosti kod koronavirusa? Jer vakcina je civilizacijska tehovina, je li vam 100 godina? Pa, veliko je to pitanje. Razmišljao sam o tome da ima, kako je to moglo, nije to samo kod nas. Znači, taj antivakcinaški, antivakserski, kako vole da kažu, taj sad neki novi izraz, je svuda ojačao i to su neki antinaučni stavovi, ja bih tako rekao. Verovatno su koreni mnogo dublji, nije to samo zbog male smrtnosti. Ima nekoliko razloga po meni. Jedan po meni najvažniji jeste zato što nekako čim je vrlo sličan procenat, negde čak i veći otpor, recimo u razvijenim zapadnoevropskim zemljama, recimo u Nemačkoj, u Francuskoj, u Belgiji nešto manje, ali svuda postoji vrlo jak taj pokret. Po meni, jedan od razloga jeste zato što dok su se sve te zajednice zasnivale na demokratskom principu, dok nije pobedilo takozvano neoliberalno tržište, a to se otprilike negde uklapa sa padom istočnog bloka i napuštanjem varijante komunizma, socijalizma, počinju društva da se baziraju na potrošačkom mentalitetu, dok je osnov demokratije građanin, srednja klasa, koji je ujedno i obrazovan i nosioc svih najvažnijih državnih funkcija, onda on zrači tom edukacijom i na niže slojeve stanovništva i onda se to prenosi. Međutim, kada više građanin nije osnova društva, znači, a na njemu se radi edukacijom, a to je znači naučni program, to je dečiji program, to je obrazovni program. Nešto ne vidim da sve ove silne televizije imaju takve programe. Niko to ne finansira. Nikome to nije važno. Edukacija je odraslih i dece. I kada vi to zapustite, a postane umesto građanina nosioca demokratije, bude potrošač taj koji je najvažniji, znači, a potrošač treba samo da reaguje na reklamu, kupi, nemoj da kupiš, ovo kupi više, da bude potrošački mentalitet, a u isto vreme to se uklapa nekako i u demokratski princip glasanja, znači glasaj prema reklami, prema kampanji, kupuj prema kampanji, nije važno da mnogo razmišljaš, ako mnogo razmišljaš možda ćeš da doneseš neke drugačije odluke, mnogo je bolje ako nemaš mnogo edukacije i da donosiš pravilne odluke, važno je samo da doneseš odluke koje je potrebno da doneseš. Ja mislim da je to prvi osnov, da je svuda se desilo da se srozao nivo znanja, pa da se sad pojavi, ne znam, pokreti koji tvrde da je zemlja ravna, pokreti koji tvrde da postoji čipovanje, 5G mreže, znači neverovatno je kolika je inventivnost svih tih ljudi, a ja po meni mislim da je to osnov. I plus društvene mreže, njihov uticaj, gde svako može da doživi svojih 5 minuta slave i da tresne neku glupost, okači, niko ne proverava nikakve izvore, ne proverava kompetentnost tog nekoga i to je kraj priče. Jer kad bi demokratski se donosila odluka ko će dobio Nobelovu nagradu za neku granu nauke, znate šta, bilo bi vrlo problematično ko bi je dobio.
Međutim, postoji telo stručno koje donose odluku šta je najveći doprinos medicine za prethodnu godinu ili za fiziku, ili ne znam zašto se sve dodeljuje. Znači, postoje neki osnovni principi koji mora da se poštuju. Ako vi idete samo na glasački mentalitet i samo je bitno da se neko složi i da utičeš na njega medijski, onda dobiješ ovo, jer i oni imaju jačinu svoju, taj antivakcinaški lobby, oni se isto reklamiraju. Čak mislim da mnoge stvari ovdje i mnoge detalje oni izbacuju, jer potpuno je nebitno da neke ljude opterećujemo sad koliko ima mutiranih oblika, kakvi su. To samo sluđuje ljude, ja to tačno znam. Čak i se i Bill Gates oglasio povodom one priče da su čipovane vakcine. On kaže, zašto bi mene bilo briga gde vi idete? Mislim, to je... Kada imamo već mobilne telefone, jel? Tako je, znači to sam isto ponovio mnogo puta. Šta će nekom čip u tvome telu ako ima telefon i vidi s kim razgovaraš i koliko razgovaraš i šta razgovaraš i šta pregledaš na internetu i koji su e-mailovi i gde si? Zašto mu sad treba još jedan čip? Na taj čip ne može da stane sve što može da stane na mobilni telefon. Tačno. Za vreme bombardovanja sve su nam uzeli, samo su nam telefone ostavili. Da. Možete da kažete našim gledalcima zašto je potrebno da se vakciniš? Evo ovako, jasno i glasno. Potrebno je da bismo smanjili verovatnoću, odnosno sačuvali svoju glavu i povećali drastičnu verovatnoću da ne zaglavimo neki teški oblik bolesti sa teškim posledicama i ne dao Bog da umremo. Stvar je vrlo jednostavna. Mora da znamo i da su mlađi ljudi ugroženi, da postoji dosta genetske predispozicije. To se sve sada vremenom otkriva. Znači, nije tačno da postoji samo starosna osetljivost, pa da, ne znam, stariji ljudi, kod njih je mnogo veća smrtnost i veći rizik da dobiju teški oblik. Znači, to može i kod ljudi srednje dobe, zrele dobe, u punoj snazi, čak i kod sportista. Apsolutno nije pravilo, jednostavno, zato što postoji jedan taj genetski deo koji, nažalost, nije praktičan i ne možete da odredite unapred ko je osetljiviji. Jer kad bismo to mogli jednostavno da odredimo ko je osetljiviji, onda bi oni bili isto prioritet za vakcinaciju, da zaštitiš one koji su prirodno možda 10-20 puta osetljiviji na infekciju, iako su potpuno zdravi i pravi. Postoji, znači, taj moment zašto mora da se vakcinišu. I da ne znači da ako imaš 30 godina da si zdrav, daleko bilo da neće zaglaviti neke oblike i da će se neko boriti sutra za tvoj život. To je s jedne strane, s druge strane, sve osetljive kategorije obavezno iz prostog razloga što je kod njih daleko veća smrtnost kod ljudi koji su u starosnoj dobi preko 65-70 godina. To smo već svi naučili. I sa treće strane, da se suzbije širenje i transmisija virusa da se smanji, potrebno je da bude što veći broj ljudi vakcinisan, odnosno da je što veći broj ljudi prokužen, odnosno da je bio u kontaktu sa virusom. Da. Negde ste u nekoj emisiji rekli ovi baksuzi što neće da se vakciniš. Pa ne znam da li je moguće da sam to moguće da sam upotrebio. Jeste, bilo simpatično. Dešava se. Da li misli da su ljudi onako bez veze trudoglavi? Pa ja ne bih nikog uslovljavao i ne treba, mislim da niko nije donio to kao obaveznu meru i nema potrebe da se donosi kao obavezna mera. Jednostavno, valjda će ljudi da shvate neke stvari, vremenom će to doći na svoje. A mi nemamo mnogo vremena, to je ono što je nezgodno. Jednostavno, ugrožavamo one koji su nam dragi, a koji pripadaju u ovoj kategoriji ili starosnoj, ili su hronično bolesni, ili su genetski predisponirani, a to ne možemo da znamo. Znači, mi na taj način svojim ponašanjem ugrožavamo sve, uključujući sebe, a pogotovo ove drage ljude koji su stari od nas. Znači, moramo biti odgovorni prvo, ajde, pođemo od toga da je svako sebičan i da prvo mu je najvažnije da su njegov baba i dede i njegov otac i majka živi i zdravi. Ali isto, sebični smo, postali smo, izgledam i svi sebični, ali ako pođemo i pošaljimo tu poruku, onda valjda treba svako zarad toga, zarad te svoje sebičnosti, neka bude i da je sebičnost, da bude odgovoran i da štiti i sebe i druge i svoje najmilije. Koje su vakcine najbezbednije, a koje su najefikasnije? Pa, užasno puno vakcina ima koje su ušle sada u ispitivanje, a ovo što, ako pričamo samo ovo što je prisutno kod nas, znači, najbezbednije su uglavnom, ne uglavnom, nego najbezbednije su one vakcine koje su inaktivisane, gde je potpuno mrtav virus.
najbezbedniji u smislu vakcinalnih reakcija. Što to znači mrtav virus, ovde je živ virus, ja? Ili je umrtven? Može da bude, postoji nekoliko osnovnih tipova vakcina, znači može da bude mrtav, mi kažemo inaktivisana vakcina, znači da je virus prvo proizveden, pa je onda ubijen određenim hemijskim sredstvima i onda se taj virus kao cela virusna čestica ubrizgava u naš organizam. Zato što je mrtav virus, on i ne umnožava se, onda je mnogo su manje vakcinalne reakcije, dobrim delom se imitira prirodna infekcija, odnosno način nastajanja imuniteta je približan prirodnom načinu kao kad se inficiramo. Samo što u tom slučaju kod inaktivisanih vakcina mora se unese mnogo veća koncentracija mrtvog virusa, jer mrtav virus slabije stimuliše imunitet nego živ. Ali vi žive vakcine za sada nema one tipične atenuirane žive vakcine. Šta to znači? To je uzmemo virus pa ga određenim postupcima oslabimo, da on bude slab, da ne može da izazove simptome bolesti, a da se umnožava u organizmu i stvara imunitet. I onda kada se inficirate pravim virusom koji nije oslabljen, onda već imate zaštitu. Međutim, taj princip kod životinja se dosta primenjuje i ima puno vakcina, recimo za živinu koje se baziraju na tom principu. Ovde je verovatno razlog bila brzina kojom je trebalo se napravi, jer taj postupak smanjivanja i slabljenja virusa mora da traje određeni period, znači koji ne može da se ubrza. I imamo ove najnovije tipove vakcina koje su vektorske, znači kao što je Sputnik ili AstraZeneca, gde se koristi drugi virus koji je potpuno bezazlen, adenovirus kao nosač dela genoma koronavirusa. Znači, taj virus koji izaziva, ne znam, blage simptome slinjenja par dana, bez temperatura, bez ičega, on se koristi u ovom slučaju kao jedno pakovanje fino, veliko, kao bombonjera otprilike, a vi ubacite deo genoma koronavirusa proti koje treba da se stvori zaštita, a vi to ubacite kao u to pakovanje, u tu jednu šupljinu od adenovirusa i onda to stimuliše i celularni imunitet i humorni. Šta to znači? Humoralni imunitet, to su dve osnovne grane imuniteta. Humoralni je nešto što naš organizam proizvodi kao, ajde da kažemo, jedno jedinjenje koje putuje putem krvi, to mi što pričamo zovemo antitela, to su antitela u stvari, i ona kad se pojavi virus i krene u krvotok, to jedinjenje oblepi virus i on ne može da se veže da uđe u ćeliju. Jednostavno zalepi sve njegove one šiljke koje oni ilustruju obično koronu, uvek imate one kao neke bolje, kao čičak izgleda. E sad, on se tim i kači da bi ušao u ćeliju. To jedinjenje koje mi zovemo humoralni imunitet, a to su antitela, ono oblepe te bolje i taj virus nigde ne može da uđe ni u jednu ćeliju. To je jedna vrsta imuniteta i mi to merimo kao antitela. Što više imaš tih antitela, imaš više tog, da ga nazovemo lepak, jednostavnije da ljudi razumiju. A s druge strane imamo celularni imunitet, to su u stvari limfociti koji tačno znaju da prepoznaju virus i oni stražare, idu našim organizmom i čim se nađe u virus, oni ga prepoznaju, a to vakcina izazove da se stvori. I pogotovo to stimulišu, recimo, žive vakcine kojih nema, stimuliše i inaktivisane vakcine malo manje. I to su kao neki policajci i što je veći broj policajaca, manja je šansa da će virus da uspe da putem krvotoka prođe kroz ceo naš organizam i se umnoži. Zato što oni uhvate tih 100 virusa koje smo udahnuli, 300, i odmah ih inaktiviraju. To je odmah ih progutaju i razgrade. I virus ne stigne da se umnoži. Znači, vakcine prave te policajce, da kažem, regrutuje, mobiliše ih i proizvode sami sebe, ti milicioneri, limfociti se dele, 2, 4, 8, 16 milioni i to vakcina izazove i onda kada se pojavi virus, oni ga odmah pokupe, odmah ga uhvate, čim je ušao, prešao granicu našeg tela, oni ga odmah uhvate i humoralni imunitet. To vakcine rade na tom principu, ali sve ovo što sam rekao, to je imunitet, ali ne postoji vakcina koja može 100% da zaštiti to. To ne postoji, to jednostavno ne može da se napravi, nema ništa 100%. Znači, one kada pređu, 90% to je izuzetno, kada pređu 80% to je super. Znači, te vakcine... Ali idu blaži oblici, tako bolesti. 80% znači da neću uopšte da se inficiraju. Znači, ona zašti, ali, pazite, to deluje ili 90%. Pa kaže, ajde kažemo 95%. Ove koje se deklarišu blizu 95%, kao što je Pfizer ili, ne znam, Sputnik, 91,4, ne znam, sad su povećali i oni za njih. To znači da će od 100 ljudi koji se vakcinišu, 91 ili ajde 92, 93, neće se uopšte razboliti. A ostaje 7. Tih 7 će se inficirati. Ali od 6 neće uopšte znati da su se inficirali. Jer će imati mnogo blage simptome. A jedan će da ima malo
malo teže simptome u smislu kao neki grip 3-4 dana i on će možda izlučivati virus taj jer se inficirao, zato što je to verovatnoća takva i možda teorijski nekog zarazi. Ali to u ovoj priči nije bitno, ali ono što ljudi treba da shvate da sad te procente ja ispričao na 100, a sad kako izgleda na milion? Ako milion imate, a 94% je zaštite, 60.000 će se inficirati. A od tih 60.000, 55.000 neće imati nikakve ili potpuno blage simptome, neće ni znati da su bolesni, ali će dosta onih 5.000 koji će da ima simptome neke, a od tih 5.000 će možda 1% moći i da prenese na nekoga, to je koliko 50 ljudi. Znači, sad pričamo na miliona, na 3 miliona biće to, ali šta hoću da kažem, ali si zaštitio od 1.950.000 ljudi. Pa valjda gledamo tih 900, ne, sad je osnovna priča, jao, pa ne štiti skroz, pa može da se vakcinisati. Pa može. To je filozof, pa dobro i tuberkuloza, svi smo vakcinisani. Ali dispanzeri su puni. Ali mi ne pravimo paniku i nema je naslova u novinama, jao, ima tuberkuloza, pa ima, pa šta. Ali vakcina završava posao, ne ugrožava čitavu populaciju, imate ustanove specijalizovane za to koji dobiju vrhunsku, nego i oni se izleče. Zato što tuberkuloza, otprilike, ta vakcina je 87%, ja mislim da je njena efikasnost, ali to sasvim dovoljno da držiš tuberkulozu pod potpunom kontrolom. I ne znači ti ništa što nekoliko stotine ili hiljada ljudi će biti inficirani, ali oni će dobiti vrhunsku negu, postoje specijalizovanu ustanovu i to je to. Znači, ista je stvar i ovde. Uopšte ne treba da se uzrujavamo što će neko, evo danas sam, na primjer, dobio informaciju, posle druge doze, posle 7 do 10 dana, jedna moja prijateljica je dobila, izgubila je čulo mirisa. I pozitivna je. Posle druge doze? Da, da, ali je vakcinisana prvom dozom, drugom dozom i prošle 10 dana i izgubila je čulo mirisa, nema temperaturu, ništa, sve. Bris su uradili, pozitivne. Znači, ona je stvorila dobru zaštitu, potpuno su blage simptomi, da nije izgubila čulo mirisa, ne bi ni znala. Ali, eto, ona spada u onih, što malo pre rekao, onih 50.000 koji će se to inficirati. Ali ona bi, inače, da nije bila vakcinisana, obzirom na njenu konstituciju i starost, ona bi verovatno dobila mnogo teži oblik. Pametno što je vakcinisana. Pametno. Da. Juče sam negde čula u medijima da ova vakcina AstraZeneca, ona se posle 3 meseca daje se revakcinacija, a da može posle 3 nedelje da se ruskom vakcinom. A vi ste negde pričali da ne treba mešati. Da vam kažem, nisu urađene ispitivanja. To ne znači da to ne može da se proba. Ali ne postoji iskustvo trenutno. Znači, svi proizvođači vakcine imaju iskustvo koja zaštita se dobija na 30-40 hiljada ispitanika u drugoj, trećoj fazi kliničkog ispitivanja i da su oni radili sa svojom vakcinom normalno prva doza pa druga doza, pa su probali na 2 nedelje, na 3 nedelje, na 4 nedelje i ta ispitivanje postoje. I oni garantuju taj nivo zaštite u tom procentu sa tom upotrebom. E sad, kad imate 2 vakcine od 2 proizvođača, pa ste vi uzeli jednu od jednog, pa od drugog od drugog, ni ovaj proizvođač neće garantovati performanse koje ćete dobiti jer ste kombinovali nešto što oni ne znaju. Znači, a s druge strane, kao neko ko se malo bolje razume u to, moguće je da će se dobiti sasvim solidna zaštita. Pogotovo, recimo, nije slučajno što su AstraZeneca i Sputnik potpisali ugovor bili u međusobnoj saradnji. Razlog je zato što je Sputnik imao 2 različita vektora, 2 različita virusa su koristili i Sputnik je jedina vakcina gde se prva i druga doza razlikuju. Znači, ne možete sa iste gomile da uzmete vakcinu i da primite prvu i sa iste gomile da primite drugu. Zato što se razliku po sastavu i znači mora prva vakcina da bude ta, a druga mora da bude ta. Dok je AstraZeneca pravila isto tu vektorsku, ali je, kako da vam objasnim, kao što sam malo pre rekao da taj vektor, to je virus koji nosi deo genoma ove korone koje nas zanima, rekao kao bombonjera, sad zamislite da ta prva vakcina ruska je jedno pakovanje bombonjera, ima trešnjice s polja, a ova druga ima ruže s polja, na primjer. I zašto je bitno? Razlikuju se ruske. Zato što se ispostavilo da organizam počne da stvara antitela i za to pakovanje. Potpuno nepotrebno, ne preti opasnost, ali organizam to ne zna. I onda on počne da pravi zaštitu, kad date drugu vakcinu istu, u istom pakovanju, organizam počinje da ubija vakcinu i onda je slabija zaštita. AstraZeneca nije promenila pakovanje, nego ima prva i druga doza isto pakovanje, kao što sam malo pre rekao, i onda se desilo da apsurd da posle prve ima 90% zaštita, a posle druge 60%. Zato što ona druga vakcina počinje da antitela koja se napravi na prvu suzbijaju i ubijaju ovu drugu, neutrališuje.
A Rusi su napravili različit pakovanje, organizam ne prepoznaje da on to misli da je nešto novo, a u stvari isto. Samo je pakovanje različit, unutra je isti genom i proizvodi se ista zaštita. I oni su to tehnički mudro izveli i onda je AstraZeneca znala da ne može da stigne da uradi, pa je pokušala da napravi neki dogovor da kupe od Rusa drugu, međutim očigledno da ništa nije bilo toga i onda su oni napravili treće rešenje, a to je, aj sad da ne bude na 3 nedelje, aj da razvučemo to na 12 nedelja, da to bude 3 meseca, pa će ova antitela koja se napravila da malo oslabe, da ne bi mi ubilo ovu moju drugu vakcinu. Pa su napravili malo na veštački način, ja nemam dokaze za ovo što pričam, ali je krajnje logično zašto je došlo do toga, a s druge strane i država odgovara da da prvu dozu svima, da vakciniše 1 milion ljude, a ne da ih revakciniše za 3 nedelje, pa da može samo pola miliona da vakciniše. Ovako može s 1 milion odmah 1 milion i kaže sad čekajte sad 12 nedelja, pa ćemo sa drugom, ima više vremena za proizvodnju. Gledano realno. Znači, AstraZeneca je korektna vakcina i bezbedna vakcina, ali kažem, imala je taj malo tehnički problem u tom smislu i oni ljudi pokušavaju da ga reše i ona je potpuno bezbedna i sigurna i proizvodi poprično visok nivo i posle jedne doze, to je činjenica, diže visok nivo antitela mnogo brzo. Tako da ima tu sasvim dobre zaštite i oni iz iskustva su sada rekli da može do 12 nedelja. Znači, to je nakon miliona vakcinisanih ljudi, oni su došli do toga i mi sad možda koristimo to iskustvo drugih zemalja koje su to probale. A da li je moguće, pošto je svet sve više raslojen i podeljen na istok i zapad, da će jednog trenutka uvođenjem recimo tih COVID pasoša, da recimo ne možete da uđete u Ameriku ili u zapadnu Evropu ako ste vakcinisali kineskom vakcinom ili ruskom? Pa ja mislim da svet je bio... Da li može do toga da dođe? Svet je bio pre toga razjedinjen, a korona je ispolitizovana poprična tema, pa je pokušaj da se ona iskoristi, da se još više razjedinimo, ali ja znam šta će biti na kraju. Korona će to mnogo više da ujedini, zato što jednostavno ne možeš sam, ne možeš ti da... Nemoguće je da ti sediš i budeš sit i da imaš previše, a da su svi oko tebe gladni gledaju kako ti jedeš. Teško da to može tako se održi. Hoću da kažem za vakcinacije. Ne možete vi sad da se vakcinišu u Evropi 5 puta, a da, i sad računaš da suzbiješ zarazu, a okolo druge kontinenti nisu zaštitili stanovništvo i tamo virus opstaje. On će stalno da dolazi. Jedino da napravimo zid, da ogradimo ceo kontinent, da se mi vakcinišamo i da niko ne sme da dođe kod nas, niti mi i da idemo. A to je nemoguće. Prema tome, moraće... Znači, vi mislite da to nije moguće. Moraće bogati da daju vakcine i pare da dreše kesu, što bi se reklo, i da im daju da se oni vakcinišu, jer ne možete da suzbijete zarazu tako što samo 500 miliona ljudi bogatih u Evropi vakciništa, a baš baš briga za ostalih 6,5 milijardi. To ne biva. Znači, to je isto kao da ja sad vakcinišem 500 kokošaka na jednoj farmi, a tamo još 5 farmi ima okolo i njih ne vakcinišemo i tamo je zaraza. Kad sam čula od vas... A ti seljaci se međusobno posećuju, onda ćete se zaraziti te koke. Pa mora svi da vakcinišu. Kad sam čula negde koliko se puta kokoške vakcinišu, prestala sam da jedem. Tu sam od vas čula. Nema razloga da prestanete. Od 18 do 21 put se vakciniše jedna kokoška koja počne da nosi u 4. mesecu starosti. Do ta 4 meseca 21 vakcinu primi. 99% kokošaka koje nose jaja u Srbiji i u svetu. I sva ta jaja su i u keksu i u ovome. Ne možete vi da prestanete. I kome je šta falilo? Ništa, pravo ste. Samo to... Dobro, doktore, živeli sa vakcine? Pa nismo mi prodali te vakcine. Za vakcinaciju, pa dobro, ali da smo mi prodali, onda bi mogli... Mi ih imamo. Da, to je dobro. Mi smo nabavili, tako? Da. I da čujemo malo muzike. Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Doktore, kada ćemo mi početi da proizvodimo vakcinu i koliko će to biti olakšanje? Ali valjda će možda do tada i da prođe. Pa, ja sam... Jedan od razloga jačanja antivakcinaškog lobija jeste i to što su mnoge državne kompanije koje su decenijama proizvodila bezbedne i sigurne vakcine privatizovane, neke i nesretno, pogrešno, loše, i ljudi su uvek skloniji da više veruju državnoj instituciji u kojoj vlada neka hijerarhija, disciplina i gde ljudi proizvode vakcinu za svoju državu, za svoje prijatelje, za svoju porodicu, za svoje rođake,
za svoj narod i onda je mnogo veći stepen poverenja kada imate takav odnos nego kada kupujete vakcinu na tržištu od neke privatne kompanije iz neke druge zemlje, zato što uvek ste skloni da ne budete 100% ubeđeni da je to sve kako treba i da je to iste vakcine koje koriste kod njih. A dobrim delom su krive i same te kompanije, kao što je bila afera da, ne znam, Milka čokolada u Češkoj ima manje lešnika nego u Nemačkoj. Ili, ne znam, u Hrvatskoj. Vidite koji su njihovi problemi. Tako je. I onda mnogo ljudi opravdano budu malo skeptični i to je stvorilo dodatnu snagu i dalo je krila mnogim ljudima da u to ne veruju. Što se tiče proizvodnje kod nas, ja sam to govorio, ne znam, u nekoj emisiji sam to rekao, da bih ja najviše volio kad bi postojala ta mogućnost da se, u stvari da znam, kada je ministarstvo Ruska federacija, kada je ponudila da se proizvodi kod nas Sputnik, bila je neka ponuda pre dva meseca, pre nove godine, i ja sam se tada setio, recimo, Veterinarski zavod Zemun, koji je primjer jedne takve neuspešne privatizacije, da je firma uništena u potpunosti, koja je bila neverovatno jaka, koja je izvozila van stare Jugoslavije vakcine, vrlo kvalitetne, i koja je, recimo, proizvodila tri vakcine protiv koronavirusa za životinje, koje su bile fenomenalne. I ti ljudi koji su to proizvodili su dan dana živi. I neki su penzioneri, neki još uvek nisu penzioneri, radno su aktivni, ali su tamo radili na proizvodnji tri potpuno rašte koronavirus vakcine. I ti ljudi bi mogli, koronavirus je koronavirus. Ne razlikuje se ovaj virus koji razaražava ljude sad previše nešto od toga. Znači, postoje i ljudi koji bi to mogli, za tolak ne znam, to je medicinska, da kažem, ne institucija, nego bave se humanim vakcinama, ali znam da bi to bilo jedno od dobrih rešenja. I sad ako ja vidim da će postoji mogućnost da se tamo pakovati te vakcine koje se umnože i proizvedu u Ruskoj federaciji, odnosno u Rusiji, a kao druga faza bi mogla da bude i proizvodnja. Međutim, to su novi tipovi linija za proizvodnju, potpuno nova tehnologija, otprilike se to razlikuje kao oni stari mobilni telefoni i ovi novi. Znači, potrebno je potpuno da se uloži veći novac da bi se dobila ta kvalitetna, brza proizvodnja u velikim količinama. Zato što onom starom tehnologijom nije mogla se proizvede u kratkom vremenskom periodu toliko miliona doza kao ovom novom tehnologijom, ali realno gledano to je izvodljivo. Moguće je. Dobro. Koliko je važno da nosimo maske i kako je pogrešno nositi masku? Pa ako gledamo po tome kako mi sad ne nosimo, znači baš delo je malo cinično da sad pričam o maskama, ali napominjem da sam vakcinisan i napominjem da nas ovdje ima svega troje u ogromnoj prostori. I da sam vas naterao da udaljite malo ove fotelje. Bitno je, pogotovo za ljude koji su se vakcinisali prvom dozom, pa se vakcinisali drugom dozom, pa najmanje još dve nedelje oni moraju apsolutno da smatruju da nisu uopšte vakcinisani. Najbolje da zaborave. Može li maska ceo dan da se nosi? Molim? Može li jedna maska, kao što rade mnogi, ceo dan da se nosi? Je li to normalno? A nije uputno nositi, da vam kažem, zavisi šta radite. Ako pričate sa maskom na licu, kao sad nas dvoje da imamo, normalno da će ta maska posle pola sata, sat da ovlaži i više neće biti efikasna. A druga stvar, ako vi nosite masku i ulazite, ne znam, u tržne centre, ne pričate ništa, samo se štitite, ulazite od prodavnice do prodavnice i sve vreme nosite, a ne govorite mnogo, samo, što bi se reklo, samo dišete. Onda ta maska može mnogo duže da traje. Ili sedite sami u kancelariji, odnosno sa koleginicom, i svaka radi svoj posao za kompjuterom i sedite i nosite maske. Tako maska može da celo radno vreme da izdrži. Ali recimo, ja vidim ljude okačene u kolima maska, pa kad negde pođu. To već, ili da je sva prljava, kao to mi je za ovu nedelju, mislim. To ne mogu da razumem. Ne može maska toliko i da se stavlja u džepa, se vadi iz džepa. Zato što onda, ako si naišao na virus i maska ga zadržala s polja, a ti si to stavio u džep, pa ti si posle isprljio i onu drugu stranu, pa to stavljaš posle na lice. Ili prevrneš, čas se nosiš ovako, čas ovako, i to sam video. Znači, valjalo bi da se maska meni stoče. Nosi naopako, je? Da, i to sam. Svašta. Kao nisam ni primetio, pa nema veze. To već nema nikakve, to je totalno... Dobro, kada smo najzarazniji? Koji je to trenutak kada je presimptoma ili posle? Najzarazniji smo kada imamo simptome, kašljamo, kijemo, slinimo, imamo temperaturu. Tada izlučujemo milione virusa. Izlučujemo virus i kada smo u inkubaciji
prva tri dana nemamo simptome. Znači, kada dobijemo simptome, onda unazad tri dana smo sve vreme izlučili virus. Tako da smo mogli da zarazimo ta tri dana potpuno, kako da kažemo, nismo krivi. Jednostavno, nismo znali. Zato što to sve može da se desi, zato maska treba da se nosi, zato treba da se drži distanca, zato ne treba da se ide u veliku gužvu, jer ti ako se tako ponašaš i saznaš četvrti dan da si zaražen, a ti si prethodna tri dana sedeo sa 50 ljudi tamo negdje se nabio neku gužvu, ko zna koliko si ljudi zarazio. Ali ne zato što si ti neodgovoran. A napolju kad idete sami ne treba da nosite? Ne. Apsolutno mislim da nema nikakve potrebe. Znači, ako postoji distanca, normalno ako stojiš u redu za žičaru i dahćeš jedan drugom u vrat jer duva vetar pa ste se svi skupili, apsolutno treba da se nosi maska. I na otvoreno. Znači, ako ima distanca i vi se šetate i ljudi su na nekoliko metara od vas i vi nigde ne ulazite u nikakvu gužu, apsolutno nema potrebe. Siguran sam. Da. Ja sam gledala, pošto je bila skoro u Americi, u Kaliforniji, to gde je divno vreme, nose svi maske napolju. Znači, to mi je bilo vrlo čudno, pošto tamo i parkovi. Mislim, da vam kažem, prostorije koje su dobro provetrene, virus izlazi napolje, ali taj virus vrlo brzo, prosite mi pričati o Kaliforniji i kažete da je predivno vreme. Pa znate koliko je virus osetljiv na UV zračenje i na sunce? Pa to je za par desetina minuta to inaktivišan virus. Čak i ako ga ima napolju, potpuno je apsurdno da nosiš masku na plaži. Mislim, to, po meni to, ja ne znam, mislim, vole bi da vidim toga koji je to preporučio i koji... Da mi objasni tačno šta je poenta, ne znam. E, dobro, htjela bih nešto vas pitam što se tiče prognoze. Kada vi mislite da bi moglo da se ovo sve završi? Pa ako ste pratili moje medijske nastupe, znate da to nikad nisam nigde htio da kažem. A jedan put recite. Pa ne znam. Čisto da sam rekao da kad stane izvesna finanska sredstva, onda mogu da odgovorim. Šta ste rekli? Šta mislite kad bi moglo da se završi? Ja tačno znam. Kad bi bilo logično? Šta mislim? Neke stvari sam, da kažem, pogodio, pretpostavio dobro, neke nisam baš dobro, recimo, znao sam da će otprilike taj broj da opada od onih 8-9 hiljada strašnih početkom decembra, krajem novembra, i da će taj broj da ide prema dole, ali nisam, recimo, očekivao da se zadrži na 1500-1300 i da ne padne ispod 1000. Moja je bila projekcija da će to pasti, međutim, izgleda da je i relativno blaga zima, izlazak puno ljudi u grad, kršenje tih mera u smislu, sve se to zove žurke, ne žurke, nego ljudi se nabiju u lokal, ugase svetlo i ostanu duže, ugase muziku, kriju se od drugih, a vidio sam da, Boga mi, ima i sa živom muzikom i da se to desi, a da niko to ne sankcioniše. To su razlozi zašto to nije išlo i dalje dole, nego je zastalo i sad je, Boga mi, počelo da se vraća. Mlađi ljudi koji su išli na skijanje, pogotovo je sad državni praznik, moj dobar drugar je otišao na Zlatibor, ali posle državnog praznika, jer je našo prazno mesto, pa je to bilo nešto mnogo jeftinije. On je od Čačka do Užica imao nepreglednu kolonu, to je znači jedno 80 km sa Zlatibora, koji su se vraćali. Zato što je državni praznik bio od utorka, a on je išao utorak popodne. Znači, to je beskrajna kolona. Ti ljudi su tamo u tom broju koji su išli svi za Beograd, Novi Sad, Niš. I pogledajte, danas vidim Beograd, Novi Sad, Niš, gradovi su najviše zaraženi. To je ogroman broj ljudi, jer u tim većim gradovima ljudi imaju novca da platite preskupe aranžmane, da zakupe apartmane, isto i na Koponiku. Uglavnom, već se verovatnoća da će najveći broj ljudi baš da iz ovih velikih gradova ode i da ima novac da u piku sezone plati ne znam koliko košta jedan dan, nije bitno. I glavnom, to su sad ti ljudi koji su tamo bili u guži, koji se sada vraćaju, odnosno prošle nedelje, pretprošle. To je ta bahatost. Pa neću da kažem bahatost, ali eto, neodgovornost. Znači, jednostavno, ti ugrožavaš i svoje najmilije. Mislim, ti imaš pravo da ugrožavaš svoje najmilije, ali ti tako širiš dalje, znači, ne zadržava se na tome. A sad, da li je bilo neophodno, zašto to nije sankcionisano, to ne znam. Uglavnom, što se mene tiče, bilo je mnogo bolje da se izžrtvovala i sezona, bez obzira na sve, da se iznađe neko rešenje. Zašto su neki poštovani, neki ne? Ja čujem da su mnogi poštovani. I poluprazni su lokali, dva mesta, svi nose maske, poluprazan lokal, drugi lokal pun. I niko ne nosi maske. Sad, ne znam što bih. Doktore, ono što javnost malo zna, to je vaša ljubav prema literaturi.
možda i bolje da tako ostane. Ne želite da otkrivate? Pa, to je... Jeste napisali neke knjige koje su objavljene? Pa, pisao sam, nije, ne. Pisao sam stručne, da. Ptice iz Đerdapa, ne znam, Slepi miševi iz Đerdapa, tu sam bio koautor, to je dve velike monografije o vrstama divljih ptica koje se mogu naći u Nacionalnom parku Đerdap. To je baš veliko dvojezično izdanje na srpskom i na engleskom. I isto tako, Slepi miševi iz Đerdapa, isto dvojezično na srpskom i engleskom, sam bio koautor i autor poglavlja u obe knjige koje se odnosile na zdravstveno stanje i slepih miševa na Đerdapu i ptica divljih na Đerdapu. Znači, bio sam koautor i u delu koji se odnosi na biologiju i na vrste i jedan deo, na kraju dodatak, gde su rađena određena laboratorijska ispitivanja i uzorci koji su uzimani u Nacionalnom parku od slepih miševa i od divljih ptica. A što se tiče pisanja, pišem, to je neka potreba, navika, pišem u osnovne, srednje škole, sve vreme pišem. I planirate da se posvetite tome? Pa da li nikako da stignem da to nešto... Kad prođe ova pandemija. Ali jedino sam, objavljivao sam tu neku publicistiku na razne teme iz raznih oblasti, to sam objavljivao uglavnom, kažem, na portalima internet, neke svoje stavove po razno raznim pitanjima. E, pre nego što nam kažete svoju poruku za kraj, da se obratite gledalcima, ja ću vam pokloniti moj roman Poslednji tango u Kraljevu i da pozdravimo sve naše Kraljevčane. Hvala, pridružujem se čestitkama. Kraljevu u nazivu, to je baš retka varijanta. Ja sam svoje detinjstvo i mladost... Poslednji tango je u Parizu, a ne u Kraljevu. Dobro, ali to je namjerno... Da, parafrazirano. Da, ja sam svoje detinjstvo i mladost provjela u Raški i u Kraljevu. Znači, Ibar je moja reka. Super, pa i u Raški. Znači, pozdrav za sve Kraljevčane. Takođe. Još jednu poruku za kraj. Mnogo vam hvala što ste došli danas. Nema na čemu. Donesite odluku i napravite plan kada se vakcinišete, odnosno kada utičete na one koji su u riziku da se vakcinišu. To je mnogo važno i za vas i za vaše najmilije. Vidite da se vakcinisalo preko miliona, valjda prvom dozom 1.400.000, ako sam dobro vidio. Nešto nisam primetio, daleko bilo da se ikome išta loše desilo. Znači, voleo bih da se to nastavi, da ne stanemo sad kada je dobar deo posla završen i kada je sistem napravljen da je vrlo efikasan i da funkcioniše dobro, sad ne bi trebalo da pokvarimo i da primimo go u zadnje minutu, ko što obično imamo naviku da izgubimo na kraju. Doktore Šakler, još jednom hvala na gostovanju. Hvala i vam. Poštovani gledalci, sa nama je večeras bio doktor Milanko Šakler. Laku noć.